kardeş. Sağ ol. Muhammed sağ ol. Umur da sen. Too much, stvari premalo sna. Sona, ti si pa ne se hvala. Jedi se još. Si pa. Mislim da je Luka najveći problem. Prošao mi plakat. I to ono, da plačem, da... Snežo, dođe ti. Da radije bi vrištala od plaka. A pita me zašto ne znam. Da. Znači, dam pojma. Ja sam nima da. Danas je razmažena. Dobila je ciklus umjesto piva. Ranije Luka joj je otišao. Pa se sad preusmerava na Ivana. Ali Ivana odgovara istim vibracijama kao Luka. Plače slobodno, isplače se. Fali mi, Luka će mi falit će. Tebi će najviše faliti. Boga mi mogu, je tamo ono juče. Ne dam se.